Bobane, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste juče bili kod nas u redakciji Jeste. i zvali ste me u goste. Jeste. Rekli ste ulica druga. Da, evo, to je ta ulica druga. Koje? To je ta ulica druga. Ovo? Jeste. Ulica druga. Koje živimo mi skoro 40 godine, koje je 85. plaćena legalizacija. Znači, komplet sve za kuću. Komunalije, legalizacija, dozvole, sve to urađeno. Međutim, mi dan danas nemamo ulicu. Evo, pogledaj iznad dalekovod, to su počeli su da... Svetla, svetla? Ulično svetlo nemamo, kontejner nemamo, a plaćamo đubre kao u grad. Trotoar nemamo, znači ništa nemamo, nikakve uslovi, a živimo kao u grad. U smislu finansijskog plaćanja. Aha. Evo ovde, tamo su počeli da prave banderu kao dalekovod ide tu, pa ide pod zem. Sve vodite pod grad ili pod gnjilan? Pod grad. Pod grad? Da. Vi ste građanje? Građane, a oni su gnjilčanje? Oni su gnjilčanje. A odakle su gnjilčanje? Gnjilčanje? Preko puta su tamo gnjilčanje. S ove strane? Da. Gnjilčanje? Oni se vode pod Gnjilom, a mi se vodimo pod grad. Na izbore idete u kojoj mesnoj zajednici? Idemo Slavonija. Ovde u kafanu Lužnicu. A? U kafanu Lužnicu. Ajde malo šetamo. Ja se sad osjećam kao u Njujorku. Ulica druga, ulica šesta. Osvetljena, sve to asfaltirano, da. Sve trotoari. Dobro, ovo je dobro Bardanjovo. Kako uveče, baterijske lampe, kako idete? Idemo, svetla. Navigli smo, nemamo svetla, ovo svetlo što ima ono... Ne, mislim tamo, iz kuće. Iz kuće ko upali svetlo, ono se vidi, makno svi upale svetlo u ulicu. A kad se sretnu dva vozila? Nema tu da se, ni da se razminu, ni da se mimo iđu. Dobro, znači, kanalizacija? Kanalizaciju imamo. Ima. Da. Vodu? Vodu imamo. Pravo da živite u ulici? Da, pravo da živimo, a evo gde živimo. Sve samo slike kaže. Dobro, čist vazduh, kukuruz, jest. Romantika. Prava priroda. Prava priroda. Šalimo se na ozbiljnim stvarima. Dobro, idemo dalje. Koliko je dugo ova ulica? Pa negde oko 100 metara je dugačka. 100 metara. I ja kad sam bio u Fond za gradsko građevinsko zemljište, oni kažu da mi kupimo taj plac naniže s sopstvenim parama i oni će da nam naprave ta ulicu. A ovo čiji je plac? To je jednog tu komšija Ignjatovića. Jedno. Sve ovo? Da. Pa šta neka... I to je kao planirano da bude ulica tu 5-6 metra. A gde bi izašla tamo, grmlja tamo? Izlazi tamo, ona što ide poprično dalje. Jel bi mogla, šalom stranu, jel bi mogla tamo se spoji s nekom ulicom? Pa možda, ne mora to sve da se... Kako idu bandere, sve tako ide ulica. I izlazi tamo na glavnu ulicu, ona četvrta... Pa dobro, ali ova bandera... Da, onda bi ulica tamo trebalo bude, ovo bi bio trotoar. Ovo su većili još pred 20 godina da sklone daleko od. Kad je ovo stavljeno? Pita je Boga to kad je stavljeno, ja to ne znam. Znači, a oni su tamo počeli da prave banderu da sklone dalekovod i da ide to pod zemlje. Međutim, i dan danas dalekovod i to isto šteti. U nasilje da prolazi dalekovod to... Dobro, ajmo dalje da vidimo. Pa čekajte, to je dotle. Tamo do Beogradu. A? Do Beogradu, posle tamo taj plac. Nije ni izuzeto, nije ni prodato. A gde izlaze ovi ljudi s ove strane? Od te ograde dalje? Od te ograde, oni imaju tamo asfaltiran sokak. Oni imaju napravenu ulicu. 3 metra ulicu napravenu. A šta vi nemate? S druge strane? Pa nemamo mi s druge strane. Nema prostor? Nema prostor, dozgo ima kuće isto. Znači iznad nas ima kuće, gore je gde je prva ulica, a mi smo ovde drugi rek gde ima kuće. I mi sad, ovo je naša ulica glavna. Koje mi krstarimo. Ne, ali samo mi ovo da objasnite malo bolje. Evo, idemo ulicom. Jel' tako? Da. Sad idemo u ulicu. Idemo. A koju se ulicu ovi vode? To je sve ulica tamo druga. Komplet ide. A ovde ima dozgo neki sokak gde je napravljen. Aha. I taj sokak asfaltira. Ljudima to je asfaltirano, urađeno. Tamo iza ima još treća kuća. Sad taj sokak pa ima jedna kuća pa između njih ima još... Dobro, ako bi ja teo da idem kod njih, odakle treba da idem? Mora da se vratiš skroz od ozgo da bi došao tuda krugom u sokak da se uđe kod njega. Skroz okolo? Skroz okolo. Ovde nema... Nema prolaz. Tu, eno, a to je glavna ulica? To je glavna ulica gore. A pa od tuda? Da. One glavne ulice si lazao. Jel bi on čovek dao ovo, pa dobro da... Pa znaš šta, sigurno bi dali, ali tu treba to opština da reši s njima, da se dogovori oko plaćanje, oko tako šta sve treba. Jer oni su meni rekli da mi platimo ovaj plac da izuzmemo, i oni će napraviti ulicu, pa kaže, mi smo platili legalizaciju, vratite nam pare od legalizaciju što smo platili 85. godine, mi će da to kupimo i to će bude naše mesto, pa da li će pravim ulicu ili nije bitno, šta će da radimo.
Pa da, da platite da bi se napravila ulica. Da. Pa umjesto da oni otkupe pa da vama plate pa da naprave ulicu. Ne, a? Ja sam to postavio pitanje, međutim nisu dali odgovor. Da li imate li nekoga ko može da vas štiti? Evo došli ste da se čuje. Imali smo predsjednika, on je umro i ja mislim sada nema ni drugi predsjednik ovog naselja. Aha. Imate li nekog zastupnika? Nikoga nema. Nikoga nemamo. Znači, mi smo kao dete bez majke. Znači, ovo je, mi smo ovdje četiri kuće u tu ulicu, koja ta ulica treba da izađe skroz tamo. Dalje tamo, kako se poprečno na ulice njive, gdje su isečene. Aha. Koja on ulica tamo, ne znam.